Naši gosti u studiju Šika Jehlja i Nina Pantić. Evo, kad sam ih vidio u hodniku, kažem više o naš čovjek. On kaže samo da 2-3 godine ovako naučio srpski. Ba da, da. Ali treba još vreme, možda 10 godina, 20 godina da kažem da ja pričam. A tebe niko ne bi prepoznao da nisi naš. Hvala Bogu. Ali znaš šta je folklor? Čekaj, izvini, jesi učio da igraš folklor? Dok si vidio ovaj spot, ti si žela da učestvuješ u nekim tim našim folklornim emisijama, narodne igre. Znaš sve da igram? Znam sve, sve. Ako hoćete na sto da igram, sam mogu. Ne žalim se. Ne, ne, samo da se sto ne slomije, da je malo čvršći sto, mi bi te pozvali da odigraš nešto. Da, ali za meni folklor je najbolja stvar ovde u Srbiji. Ja svaki nedelje idem dva puta da igram folklor. I trenerem, nekam samo igram na ulici, ali i trenerom. A šta je, ko, sva ko? Sve, sve, Užička, Kriva Kruška, Šumadija, Ponišava, ne, kako? Žikino, tvoja. Ko je najviše voliš? Žikino. Žika, Žikino, moram, to je moja kola. Daj, reže, nek pusti Žikino. Da pustimo Žikino kolo, pa da krenemo. Pa ti radi, šta znaš. Pa da krenemo. Jel možemo da se vratimo na početak? Kako ste se vi upoznali? Otkud ti u Srbiji? Da li si ti bila u Egiptu pa ste se tako upoznali? Kako je krenula vaša priča? Da, da. Ja sam prvo otišla u Egipat zato što sam studirala arapski jezik i želela sam malo da usavršim. I onda sam otišla preko studentske organizacije. Tamo sam bila oko 2 meseca, a Šika je volontirao u toj organizaciji i da kažem pazio na nas. On nas je vodio na izlete i tako. Međutim, kad smo se prvi put upoznali, stvarno nismo neki kontakt ostvarili. Potpuno smo drugačiji bili, energije i sve. I samo smo rekli, meni se ovo ne dopada, beži tamo i ja sam nastavila svoje putovanje. Onda tek preko interneta smo u stvari krenuli, da kažem, prvo da se družimo par godina. U živo se niste prepoznali? Ništa, ništa, tu nije bilo, zato što... Ne, taj internet je čudo. Čudo, da, šta radi. Evo, recimo, ovako u kontaktu ništa, a onda vidiš na internetu i... Da, da, da. Znači, ja ljubav svog života tražim preko interneta. Pa evo, nek se uključuju preko interneta. Prvo da ga upoznaš, pa da ne valja, pa onda preko interneta. Što seku meni ispred televizije. Joj, nemoj Mariću, pa dosta ih je. Dosta ih je. Neka se obrate preko interneta. Dosta ih je ispred. Prave nam gužu ovde, ne možemo da uđe. Preko interneta pa ćeš ti napraviti klasifikaciju. Tako je, lakše mi je tako. To je najbolje. Lakše mi je tako. I koliko je zapravo to trajalo? Vi ste se, kada si se ti već vratila ovde, krenuli da se dopisuje, da tako kažem, i uspostavili taj kontakt, ti si se vratila u Egipat ili je on došao ovde? Ja sam se vratila isprva zato što bila sam tamo oko 2 meseca, videla da mi je malo pomoglo oko jezika i vratila sam se i dalje nevezano za njega. Nisam se vratila zbog njega, ali smo mi ostali u kontaktu kao i mnogi ljudi uglavnom sa kojima sam se upoznala tamo. Tako da nije meni on bio, niti ja njemu ništa u tom trenutku posebno, samo smo se družili i ja sam mu rekla hej, ja sam u Egiptu, ako nekad hoćeš da se vidimo, kao što sam pisala i drugim drugaricama i drugarima i onda se ispostavilo, što je sudbina, da sam ja živela sa drugaricom njegovog najboljeg druga, jako dobrog druga i onda smo se tako upoznali i krenuli gotovo svaki dan da eto budemo zajedno i tek eto posle tog prijateljstva, tog neuspešnog upoznavanja i jedno godinu dana u Egiptu smo mi završili zajedno. Mene zanima Šikina strana priče, da li je i kod tebe bilo isto tako ravna linija ili je tu ipak bilo nekih emocija na samom početku? Da, ali imao sam neki plan da ona živi sa mojom drugaricom. Čekaj, ti si organizuo da ona žive, da ti... Ba naravno, ali to je naša tajna. A ona ništa nije znao. Ne možeš da kaže sad, ne zna ništa on. Samo ja i ti, to je to. Ne, ovo među nama priča, ona i ne sluša. Da, ja nisam. Dobro, dobro. Ne, ja mogu da setem kad video sam oči, mislio sam kao nešto, kao uf, vidio kako ona je lepa. To ja mislim, mogu da setem sad. I posle kad ona je došla, kao mislio sam da možemo da budemo nešto, ne znam šta ću da budemo, ali kao nije plan, ali imao sam neki ideja. Ipak nije bila ravna linija. I šta, jesi znao nešto o Srbije? Si ne upoznao neku srpkinju pre nje? Ba, da, ali nije kao...
ova lepota, naravno. Znači, ti si bio specijalista već za Srpke? A, ne, ne, nisam. Ne, ne, ali zato što bili smo... Pa neće ona da pravi problem. Ne, ne, ne. Ali generalno... Izbrojte sve Srpke iz hopa. Ariću, ne mora praviti probleme u braku. Pa ne, ćemo tako. Ujutro problema. Da, od ranog jutra. Ne, zato što bili smo ova organizacija i imali smo mnogo stranci, ali nije bio kao mnogo Srpkinije, samo možda kao dve Srpkinije, to je to. A jesi vidio Srpkinje kao turistkinje, koje su, Egipat je omiljena destinacija za naše turiste, dolaze? Da, ali ja nisam bio u Hurgada, kao često ljudi da idu u Hurgada, ali ja živim u Kajru i nema mnogo ljudi u Kajru kao Srbini. Oni dolazu jedan dan od Hurgada i to je to. Na izlet dolaze. Da, to je to. Da. A ti si radi u toj organizaciji koja se bava stranim studentima? Ba da, da čuvamo, da tražimo kuće ako one treba pomoć za nešto. Ne, vi ste bili kao neki teohranitelji tih stranih studenta, ja tako. U svakom smislu. U svakom smislu i on je sačuvao zapravo. Da. I ti si sačuvao naravno za sebe. Naravno, zbog toga bio sam mnogo bitan. A mene zanima kako ste vi došli zapravo do toga da se ti Šika preseliš u Srbiju zbog ljubavi. Obično se devojke presele u zemlju gde im žive momci, odnosno muževi. Otkud ne, ove Srpke su opasne. One su toliko ljudi iz celog sveta dovele ovde. Kada si ti vidio da ona fata? Zbog ovih očiju, je tako? Da, ne, ne. Ona je lepota kao od 0 do 100 lepota. Nema ništa loše. Hvala. Ne mogu da kažem nešto negativno. Čekaj, ona da ti je rekla da skačete u bunar, vi bi skakali. Da skačete s mosta, je li tako? Pa ne bih ja to rekla, ja mislim se zato me i voliš. Ali bi ga gurnula s mosta. Ne, nikako. Hoćemo da ispričamo onda kako ste došli do toga, koliko je zapravo prošlo od početka vaše veze do toga da se on preseli u Srbiju. Da se preseli. Pa ja mislim da smo bili u Egiptu onda još jednu godinu dana i kad sam ja već... Šta si radila ti tamo? Tamo sam počela da se bavim engleskim više zato što sam otišla baš u vreme korone i planirala sam da nađem neki drugi posao vezan za arapski, međutim sve se zatvorilo 3 dana nakon što sam ja došla i onda sam počela da radim online, eto čisto da imam neki prihod i onda sam uzela da učim arapski i da više pričam sa ljudima, on mi je dosta pomagao i ostali prijatelji i onda kad sam već otprilike i dobila to zbog čega sam došla da naučim lepo jezik, da tamo naprosto napravim i neki drugi dom, već sam imala i prijatelje, onda smo rekli, ja sam Šiki umeđu vremenu pričala mnogo o tome kako je u Srbiji, pokazivala mu našu kulturu i onda je on rekao da bi naprosto volao, tad smo već bili zajedno oko godinu dana. A čekaj, nisi u Evropi bio? Ne, nisam bio u Asiji, ali ne u Evropa. Nikad? Ne. Da. I onda je on video, dopalo mu se i rekao da bi ja to i želeo da upozna moju porodicu, da i oni vide sa kim sam ja, kako to izgleda i da vidi odakle sam. I onda smo posle tih još jednu godinu dana došli za Srbiju. Ti si njega doveo, ali da upozna porodicu, a ne da živite ovdje. Pa plan je bio da vidimo. Mi smo bili otvoreni, mislim i dalje smo i za Egipat i za Srbiju. Gde nam je bolje, tu ćemo i biti, samo nam je bitno da budemo zajedno. To nam je prioritet. Za mene je mnogo bitno da vidim porodica i da one znaju ko sam. Kako su te oni dočekali? Oni su bili normal. Kad moja majka me zna dobro i zna da ja sam pametan i ne mogu samo da kažem, hoću da idem da živim bilo gde, to je to. Ne, uvijek imam plan i da vidim i ako je lep mesto, što ne... Da razmisliš da li ćeš to... Da. Ovdje ovako i ona je videla Nina i ona je bila mnogo srećena. Generalno isto imamo ova ideja ponekad kao bolja od tvoje kulture. Nina je položio ispit kod tvoje porodice, a je on položio ispit kod tvoje porodice? Jeste. Šta su ti oni rekli? Oni su isprvo bili zabrinuti kad su tek čuli i kad ga nisu poznali. Jesu oni mislili dva sveta, dve kulture, dve civilizacije? Da, sve je to mnogo različito i naprosto nisu to imali u svom okruženju previše da vide da to može da funkcioniše. Kako je komšiluk to primio? Komšiluk odlično. Komšiluk je od početka, ja mislim da su svi čak i kad... Čekaj, on je postao njima ljubimac. Da. Šika je ljubimac komšiluka celog, što on kaže, stalno ga zovu i ide na kafe i tako to, tako da
obožava. To mu se najviše, ja mislim, i sviđa kod nas, što su nam odnosi komšijski slični kao u Egiptu, jako bliski. Ne, Srbija je otvorena zemlja, Srbi su ostupljeni narod, navikli su na ljude iz celog sveta i za vreme nesvrstanih ovde su bili i studenti iz Egipta, iz raznih afričkih zemalja, u širom sveta su dolazili, tako da to nikakvo iznenađenje za Beograd nije. Ali za nas nismo znali, ali nisam znao kako je život ovde u Srbiji. Znao sam Srbiju, ali ne znam šta ima tamo. A čekaj, si mišljel da ovde je hladno, da je Sibir. Znao sam to, da. Evo, čak i Amerikanci koji vladaju cijelim svetom, posle ovih ratova užasa, ja sam mišljel da nas znaju makar po zlu, ako ne po dobru. I oni i dalje mešaju Sibir, Srbija, Sirija. Tako i u Egiptu, da. Čekaj, je li isto mislio je Sibir? Mislili smo da ima haski ovde i morate da imate ova kola od haski da trčite u sneg i to. I da Deda Mraz ovde živi. Do sad tražim Deda Mraz, ne mogu da nađem. Nema ni snega. Možda se pojavi oko nove godine. Mislio si da je hladno i da će tebi teško biti. Da, ali nije baš hladno za meni kao sneg. Mislim sam da sneg je mnogo, ne možeš da živiš ako ima sneg, ali kad ima sneg, uvek sam napolje igram u sneg kao dete i to je to. Čekaj, navikao se na sneg. Tebi je sad to čudno. Da. Tebi je sad to neobično nešto novo. Nije, navikao sam. Jesi se adaptirao u potpunosti na zimu kod nas? Mislim da. A kad imaš zimski jakne, to je to. Nemamo ovo ideja u Egiptu, zimski jakne, šta je zimski? Može jakne, ali zimski jakne nemamo. Ali ovde kad nosiš dobro jakne, to je to. Koliko je to je najniža. Da, to je zima, neki januar, njima je oko 10 stepeni, tako da definitivno temperature nisu ni blizu kao kod nas. Prve godine ja mislim da je bilo malo teže, ali prve godine uzbuđenje, Šika je tad prvi put u životu video sneg nikad pre toga, tako da ja mislim da je to uzbuđenje sve drugo pobedilo, nije osjećao hladnoću od sreće, tako da. Samo razlika, nemamo greja kod kući, zato što zima je dva meseca i to je to. Nema u kućama. Nema, zbog toga zima je zima 2 meseca. U Egiptu? Da, 2 meseca. Kod kući imaš kao jakne i to uživiš. Obučeš kaput i čim ustaneš i spavaš i uživaš. Kako se tebi dopada naša hrana? Mene to zanima. Reci. Ne, za meni imamo slično hrana. Pa i kod nas je orijentalna hrana preko Turske. Da, isto. Slično. Isto, boranija, prebranac, i sarma imamo. I vi imate i sarma? Imamo sarma, samo malo kao manje od ova velika sarma, mi imamo sarmica s ovom. Mi smo napravili ono mega sarme. Da, znam, možda jedeš dva, ali tamo možda 30 sarma da pojedeš. Pa to su one mini sarma. Da, mini sarma, ali začini, fali malo začini, to. Za meni hrana je dobro, ali ja uvijek donesem začini od Egiptu da stavim u hranu ovdje da mogu da uživam. A nisi nam rekao kako su te dočekali kada si došao prvi put? Sa čim? Da li je tu bila rakija, pogača, sve tradicionalno? Da, za meni ja ne pijem, zbog toga nisam probao rakiju. Čekaj, nisi probao rakije? Ne, nisam. Pa ko nije probao rakiju? Pa probao sam folklor. Pa dobro, folklor, da. Folklor, da. Ima mnogo ljudi ko pije rakije, ali nije mnogo, kao to je specialitet, folklor. Da. E sad, kako si učio srpski folklor da igraš? Jesi ga ti učio? Tata ga je učio zapravo moj. Moj tata je igrao oko 30-a godina, sad već onako rekreativno. I prvi put kad je, ja mislim da si bio ovde 2-3 meseca, kad je bio ovde, tata je imao neki koncert sa svojim kudom i Šika je otišao i od tog momenta... To je, on je bio kulturno-umetničko društvo. Da, tako je, kulturno-umetničko društvo. Imali su koncert i Šika od kad je to video je rekao da hoće da trenira, da igra sa njima. Pa jesi igrao ti s njima nekad, javno? Ba da, nije koncert, ali u trening malo, ali mislim da on je bio bolje, ali sad ja znam mnogo dobro. Ali igrao si jedan koncert, jednom si nastupao. Ja, koncert, da, ali nije sa moje tast, kao samo ja. Hvala vam što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa, zaista divna priča. Hvala vam još jednom.